se dovežem uz ver, što u meni budi se, svako večer kada 5 do 12. Oni su jedan od omiljenih parova na estradi. Ona je njegova najveća podrška, supruga i pratnja, sa kojom ima 3 preslatka anđela. Budući da je na televiziji uvek ozbiljan, pitali smo Željka Joksimovića da li je Jovanino prisustvo razlog zbog kojeg se ne skida osmeh sa lica. Ja se uvek smijem. Željko ima tu, odnosno imaju neku percepciju o njemu da on nešto kao tako nada. Ma nisam. Mislim, imala sam i ja pre 10 godina. Hajde. Ali ovo je nije. Pitali smo Željka i da li je Jovana najlepša i najbolja voditeljka. Najbolje nije. Svakako je najlepša. Inače, ovaj par naći će se zajedno u žiriju talent showa Nikad nije kasno, a kako će se snaći gledat ćemo u nedelju u 21 čas na Prvoj televiziji.